Udruženje Budimo ljudi organizovalo je u naselju sajmište podelu humanitarnih paketa najugroženijim porodicama romske populacije. Ovom prilikom podeljeno je 35 paketa, a ostalih 40 dodeljeno je porodicama u Mrčevcima i Jatinici. Ovde na sajmište čini jedna petina od 35 kuća porodica, ali tu su oddeljeni tako da ima 70 porodica raznih. I onda svak će dobiti po paketu, ovi stari osobe koji neće moći, mi ćemo s kombijom da idemo po kućama, ovi mlađi koji može normalno da dođe i napravili smo određeno vreme da ne bi se skupili svi zbog korone, da napravimo opet da ispoštujemo ova pravila koja treba se poštiti. Udruženje Budimo ljudi već 15 godina bavi se pravima i problemima Roma, od kojih su najvažnije obrazovanje, zapošljavanje, zdravstveno osiguranje i stambeno pitanje. Mnogo smo vratili naše Rome, nisu imali zdravstvene knjižice, pogotovo deca. Nisu bili upisani i stari, nisu imali lične karte, gde smo to refundirali preko Helpa koje smo doveli ovde u Čačku i oni su refundirali svaka lična karta, oni su plaćali, tako da smo mi to dosta. Sad ne verujem da ima neko od 600 da nema neko ličnu kartu. Svi imaju dokumenta potrebne. Jedino je malo problematično tu što imamo dece koji su završili dobre škole. Čim je romsko dete nekako ne može da se zaposli, onda šta je komunalno ili gradska čistoća? Na primjer, imamo mi vrh dece koji su završili sa dobrim ocenama. Veliku zahvalnost za brojne donacije Sandić upućuje brojnim privrednicima grada Čačka koji, prema njegovim rečima, žele da ostanu anonimni, kao i kolu srpskih sestara na čelu sa Bojanom Jakšić. Da nije nje, verujte mi da pola Ljubića dece i ovo bi ostalo i golo i boso. Ona nam mnogo pomaže i onda ko na mene zove, ja doteram i damo. I kod nje idu i danas je nam isto ona pomogla, dala i ona sredstvo da učestvuje u ovome. Teo bi da se zahvalim još iz Mrčevaca ljudima koji su isto su nam pomogli, ali neće da se reklamiraju, da ostane anonimno. Ima tu mnogo preduzetnika i ovi koji hoće da nam pomogne. U svaki susret kad se pojavimo, verujte da nam pomažu. Ja ne mogu da kažem da nije. Ne samo meni, ni i ostalim udruženjima. To je sve dobra volja ljudi. Vi znaju da je sirotinja, pogotovo sad kad je ova korona. Na sajmištu u Ljubiću živi oko 125 Roma. Njihov položaj je težak jer nemaju elementarne uslove za život, kao ni redovne prihode. Sandić ističe da je nekoliko kuća renovirano zahvaljujući pomoći grada Čačka, ali da bi trebalo mnogo toga još da se uradi. Udruženje Budimo ljudi se trudi da gotovo svakodnevnim aktivnostima olakša živote stanovnicima ovog dela grada Čačka.